Islam zabranjuje da čovjek drži psa ili čuku u kući. Pošto mi živimo u inostranstvu, većina nas je pod kirijom, a imamo komšije u istoj zgradi koji drže pse. Da li nam je dozvoljeno živjeti u takvim zgradama? Da. Čovjek kada živi u zgradi, on je odgovoran za stan u kojem on živi. Da li iznad njega komšija ima psa ili ne, da li on gore, da li on pije alkohol ili ne, da li bludniči ili ne, to nas ne interesuje. U smislu, to je njegova kuća. To što živimo u istoj zgradi je identično kao da živimo u istom naselju. Naš stan je naša odgovornost. Mi naš stan čistimo od onoga što je zabranjeno. Kako će neko drugi se ponašati, to nas ne interesuje. Sad je druga priča što ti ljudi koji imaju kućni ljubimce, pse, uznemiravaju druge ljude, čuko u 12 sati naveče laje, čuko uneredio je haustor, čuko vrši nuždu pred zgradom. To su sad opet neka druga pitanja. Da li ćemo mi imati grijeh što neko u zgradi ima psa? Nemamo mi sa tim, ako Bog da, ništa.